Je čekala. I na dojete. Ja snokovo obojicu. Jedan nokovan. Treba ovo pogoditi. Pikselizacija. Pikselizacija. Bravo. Jebem u pičku, bezobrazno. Ajde me imam. Jebem ti. Jedan skupenj. Po. Gotovo. Ovo. Znači na krov, vjerojatno da iza... Uleba! Vidim ga. A smo sinkronizovali, jebem li ti sunce, ja ga puko pa ti. O jebote, Mini bo. 4-5. Eno ga. Gle sad pikselizovanje krv ti jebem. Aha, joj, to je dobro. Evo ga, niz brdo ide. Pikselizovao sam ga. Aha, čekaj. Eno ga. Vidim. Pucajte, bravo, ja sam mogu bio. Pikselizovao sam ga. Mene ovdje. Jako Mrtav blizu. avion. Eno ga. Gdje, šta je ono? A, eno ga, kod kamena, tamo desno. Pikselizovao sam ga, vidim ga. Ti mene Pikselizovao nađi. sam i njega. Čekaj. Pikselizovao sam i ovoga. Gadu čisto iz groba ide. Eno ga. Šta ga kola, šta je ovo svadba? Eno ga još jedan tamo. Gdje? Ulebac ti jebem! Gdje? Tamo iza drveta je. Ujebo mamu. Pikselizacija. Nabao sam ga, ajme. I ne vidim ga. I nokovan. Idemo sad. Taj pao, tu su ti ljudi. Ulebac ti jebem!